Radio Televizija Vrnjačka banja i Hotel Fontana imaju dugogodišnju kvalitetnu saradnju, a ove godine kruna te saradnje biće će jedna lepa nagradna igra. Ivane, dobar dan. Dobar dan. Evo, mi smo sa, u saradnji sa Hotelom Fontana dogovorili da na samom kraju godine nagradimo naše verne slušaoce, a šta će zapravo biti nagrada? Tako je, sigurno su sve zaslužili, a ja ću opet ponoviti ono što svaki put kažem kada se vidimo, to je kad naše dve kuće nešto rade, to ne može da ne bude dobro. Za kraj ove godine rešili smo da obradujemo slušaoce Vrnjačkog radija sa dve ulaznice za spektakularan doček nove godine u hotelu Fontana, kada će goste da zabavljati Slavko Banjac. Sve ono što vaši slušaoci treba da urade jeste da prate objave na društvenim mrežama, kako radio televizije Vrnjačka banja i radija, tako i hotela Fontana, da lajkuju post, da taguju osobu sa kojom žele da dočekaju novu godinu, ali i da napišu razloge zbog čega baš oni treba da budu gosti spektakularnog dočeka u hotelu Fontana. Tačno tako. Znači dragi gledaoci i poštovani slušaoci, vaš zadatak je da pišete zašto baš vi treba da budete dobitnici ove lepe nagrade koju ćemo izvlačiti 30. decembra u 11 časova uživo u programu Radio Vrnjačke banje. Srećno. Srećno svima.